Može, može. Bravo! Ima na pušu da kažemo samo ti penali. Svi kojero. Moro razgovaru se da je Joker igrat. Snimaš ime ti? Snimaj ti sad ti. Neće nam čekali. Nenad, izvini! Pikaš te boj jako, ne moj jako! Dobro me našalo, to ključ dobe, ne! Ne, pomeri se, ako ti da pijem pijel. Uvijek za ključe gleda si joj. Zasključuje! Čekaj, gospod pijenje si. Čo, ma, lore, pojči! Da, ne, pa, ovo je na moje.